kandidat Tina Antunović, devojka ima 19 godina, dolazi nam iz Subotice, srednja ekonomska škola, nešto je nasmejana. Dobro, vesela je, na majku, baku. Tu su majka, baka, tetka. Ženska podrška, možemo da kažemo. Peva pesmu članice žirija. Aca se malo... Aca se veselim. E, sad imam dobro, šabane me gore zavaljen. Jeste, ali jako mi je Zorica ozbiljna. Mnogo, jel? Zorica je ozbiljna. Meni je srce negde ovde. Gde, u peti? U peti. Pa dobro, pet ili šesta, sa sve jedno. Ponovo se sunce da juče beše kad si mi maslačke stavlja u kose i sve isto kao nekad davno zelene polja listaju breze i pekar se oprotla sprema a tebe ne Bosanac i ja to su bili ste dva tastera. Jesu? Da, dobili dva, evo, malo se digali. Dobro, a tebe nema. I Snežana tri. Ovo Snežana. Nema. Bravo, ljubite mama. Imamo G, R i D opoljeno. Šaban i Zorica nisu parovi. Aj, no. No, Šabane, Zorice, molim te, pa to mi tebe obožavamo. Tvoju pesmu stavno peva. Uf. Jel da pita sa stomaku? No. Tendere svici lagano pale spušta se mrak na počinjak idu Cibeli. Sad je malo mrdnula glava. A ja se sećam ko da juče beše kako smo se nekada ti i ja voljeli i sve isto kao nekada davno zelene polja listaju breze i pekar se u procvat spre podeljena, pa onda možda neka u toku interpretacije promenjena, kako god. 3 od 5 da. Što znači da u ovom trenutku uključujemo ponovo Grandov žiri. Jo, ljudi moji. Pa nije vam lako, pa to znam. Ne. Ne. Znate šta, izvinjavacu, molim te. Mi vidimo kandidatkinju. Pa god je kući, ako nije važno. Ne, mi je vidimo... Kandidatkinja je mnogo lepa, mnogo je zgodna, mnogo je slatka. Ja sam imao pravo pritisnuti da vidim kakva je. Izvini, molim te, Bosanac. Interesuje me jedna stvar. Snežana, da kaže zašto je udarila taster? Lupila. Rekao mi Aca Lukas. Aca, zašto si udario taster? Ja danas udaram taster kad god stignem. Pa ne, boj. Bosanac? A nije ona bila toliko strašna, malo intonativno, malo ritmički, malo dikcijski, a mislim da je bila matrica i sve zajedno, malo da je tiše, ugođaj bi bio bolji. Dobro, a sad malo o zbiljnosti, ovo je ipak pesma koju peva Zorica Bronstein, da čujemo njeno mišljenje. To jest, jest. Ona je tako trčkarala po ovoj pesmi, da ja nemam reči da ti kažem. Ali je...
Drago mi je što nisam samo ja bila gluva sad. Sad je bio i preš jedni glup. To je izgleda prelazno postalo. Za... ono i ovo je velika razlika bila. Jes, ovo je slatka, ona je... Ova je televizična. Ona je gorca. Da, vi ne znate. Ne, moram samo kažem da vi devojku ne vidite. Vidite da, samo... da je vidimo, pa šta je tu je, bro. E, pa mi to odugovlačimo. Mi to odugovlačimo. Ajde, bro. Ali verujte mi, verujte mi, šteta da ova devojka u baražu ne da ne vidimo. Brena kaže ne, ja opet... Pazite, moramo da budemo... Dajte mi kadar publike. Neka dignu oni, molim vas tišina, neka dignu ruke oni koji su za ne. Dobro, spustite ruke. Neka dignu ruke koji su za da. Pa više je bilo za ne. Moramo da budemo, izvinjam se, moramo da budemo objektivni, ovog puta zaista moramo da kažemo ne. Nažalost. Konačna odluka, dakle, je da kandidatkinja nije prošla dalje. Dobroveče, dobrodošla, predstavi nam se. Dobroveče, ja sam Tina Antunović iz Subotice. Koliko imaš godina? 19. Zabavila si nas sve, to si mogla i da čuješ, nisi mogla da vidiš od zavese, ali konačna odluka da nije dovoljno dobro za dalje. Hvala ti. Hvala vama. Kad sam ja napisao na početku? Dobro, možda je malo treme imala, ali... Da. Dobro. Imala je ponašanje na sceni. Budite tu, molim, svi zajedno. Tako je da je dočekamo, zaslužila je da je pozdravimo. Da. Evo je, Tina, zdravo, poštovanje. Stani ovde, molim te. Ove, tu je baka, mama, tetke. Šta se desilo? Šta je bilo sve? Imala si tremu? Pa nisam imala uopšte tremu. Ne, pa, apsolutno. Ja mislim da sam do sad najbolje izvela ovu pesmu, znači najbolje. I? Pa ne znam. I... Čito, Zorici se nije sviđala. Mislim da mi ja celu kaz dao, znači svakamo čast. Pa volim ga, obožavam ga. Aha. Pa dobro, jesi... A što si se prijavila, kaže mi? Ne znam. Ne, što si se prijavila za Zvezde Granda? Ajde, pusti suzu, slobodno. Neka, neka, slobodno, slobodno, nije strašno. Teško je, pa teško je, kako ne. Samo polako. Samo polako i... Biće... Nije, samo polako. Dobro. Biće sve u redu. Je to ono zato što je prošlo, ovaj ono na sceni da. Još si se neko vreme i držala. Šta ti je sad onako zbog čega ti najviše krivo? Samo zbog ovog lomljenja na kraju ili pa ne znam. Pa krivo mi je što nisam prošla zato što nisam loše pevala uopšte. Čula sam ja samo sebe, nisam imala tremu apsolutno. Znači. Na mene se ti igrala tamo nešto. Ja sam, ali eto. Da. Znači.